Cause nobody can do it like Mixmaster can. Come on, I got the D-double-O style. And here we go again because it's been a while. You and me, your baby, don't touch that dial. I rock from Manhattan to the Miracle Mile. My name is Rocky and I'm a lady's choice. Vi se nalazite u emisiji Lufting. Zdravo svima, vi gledate emisiju Lufting. U ovoj epizodi možete pogledati kako je bilo na Street Art festivalu. Vi se nalazite u emisiji Lufting. Ćao svima, ja sam Žare iz grupe SARS, a vi gledate Lufting. Na Street Art festivalu u Kraljevu, naravno, grupa SARS. Po treći put ste gosti naše emisije Lufting. Kako ste, šta radite? Treći jubilarni put. Šta ima novo kod vas? Evo, stigli smo iz Banja Luke, direkt u Kraljevo i konačno da zasviramo ovde. Prošle godine je bilo užasno ono nevreme, u vreme ko se seća zna o čemu pričam. Tako da konačno sada lepo vreme, toplo je, vidim mnogo ljudi mladih ima, jedva čekam da izađem na binu. Reci mi, kako ti uopšte komentarišeš ovakav vid festivala gde se baš posvećuje pažnja uličnoj umetnosti, da kažemo grafitima, potom koncertima, gde se mladi nekako pokazuju onako njihove neke kreativne sposobnosti? Pa dobro, lepo je to, pogotovo što recimo kad kažeš ulična umetnost, recimo grafiti umetnici, grafiti artists, retko imaju priliku da pokažu zaista šta mogu i obično to rade na ilegalan način i kad niko ne gleda, tako da lepo je da imaju priliku da eto, pokažu šta umeju, šta znaju, eto, u svakom slučaju pozitivno. Obzirom da putujete, ali tako, da li ima nešto novo? Eto, SARS-om ništa novo, pametno, samo putujemo, kilometražu nabijamo. Ja mislim da smo izračunali za 5 godina smo prešli negde oko 250.000. Eto, jurimo tu distancu do meseca, ne znam koliko ima, 300.000 i malo više, ako se ne varam. Ali obišli smo zemaljsku kuglu IHH, tako da eto, nabijemo kilometražu, krivimo kičmu po kombiju, nastupamo od Vardara pa do Triglava pa i malo dalje. A studio, stvaranje novih pesama, album? Pa to ćemo lagano. Znači sad kad ja mislim da je ovo poslednja akcija sa Kraljevom, završavamo tu gužvu oko nastupa, imamo još par nastupa u septembru, početkom 4., 5., 6. da je malo teža akcija i onda ćemo imati malo više vremena da sedemo u studio i eto.
Ja sam Snježana Terzić, v.d. direktora Kulturnog centra Ribnica. Gledate Lufting. Kako se vama čini Kraljevo večeras i prethodna večer i koliko ste vi zadovoljni sa ovim festivalom? Divno, evo ja sam u stilu ovog festivala. Deca su insistirala na tome da me oboje u boje festivala, znači sve je prilagođeno mladima. Srećni smo, ova kocka je puna večeras i sinoć je isto tako bilo. Deca željno očekuju Sarse, puno dešavanja, imali smo mnogo nagrada, imali smo skejtere, grafitere, aktuelne, face paintere, imali smo 3 nagrade u 3 različite kategorije, film, karikatura, fotografija. Sami ćete da vidite celu atmosferu, sigurno sam da ćete da uživate. Dobroveče, ja sam DJ Brako, predstavljam grupu Kingstown Funky Fellas za Lufting. Od vas zavisi koliko ćemo dugo ovdje biti, tako da slobodno vi nama recite. Fuck you, bye. I evo prilike da na Street Art festivalu upoznamo jednu veoma posebnu ličnost u svetu DJ-eva, neko ko se od 1983. godine bavi elektronskom muzikom, klabingom. Zdravo, braco, i dobrodošao u našu emisiju. Ovo je prvi put da imaš posla sa Luftingom. Pa prvi put, ali nadam se ne i zadnji. Biće još vremena da se priča o mnogim stvarima. Drago mi je da smo se našli i da imamo jednu lepu manifestaciju večeras ovde. Da, u pitanju je Street Art festival. Reci mi tvoj komentar kako se sve ovo tebi dopada večeras ovde u Kraljevu i prethodne noći je bilo. Pa super je sve što se u ovom smislu dešava u Kraljevu, da mladi mogu da dožive neku bolju muziku od one koja se pušta po nekim folkotekama i tako dalje. U tome i jeste suština grupe koju smo osnovali, da mladima pružimo uvid u neku drugu vrstu muzike koja je po meni mnogo kvalitetnija, a evo sad i u svetu 70. se ponovo vraćaju u modu, tako da ima mnogo toga što može lepog da se čuje. Dakle, grupa se zove? Kingstown Funky Fellas. Reci mi, kojim muzičkim pravcem se bavite? Pa, uglavnom su zasnovani afro, jazz, latino, hip-hop, soul, funk, disco. Znači, otprilike ono što je bilo popularno 70-ih uz hip-hop koji je nastao tamo 80-ih. I taj bend broji 3 člana, je li tako? Jeste. Možemo li da kažemo ko su članovi vašeg benda? Članovi su Darkinjo, Rako i ja. Darkinjo je jedan od organizatora i osnivača Street Art festivala. On večeras nastupa zajedno sa mnom. On je inače i deo Plavi Sinki, tako da znaš da je to naš prijatelj. Dobro, ja sam Darka upoznao pre godinu dana i počeli smo da se družimo i tako se rodila ideja. U stvari, Darko je imao ideju da osnovemo grupu, a ja sam imao ideju kako da oformimo logo i tu je posle upao i Rako, koji je treći član, Vladimir Raković, koji večeras isto radi i pušta muziku na likovnoj koloniji u I baru, tako da je Kingstown Funky Fellas večeras
zastupljen na obe manifestacije u gradu. Ukratko, 83. sam pošao na fakultet u Beogradu i onda desilo se da sam počeo da se bavim muzikom. Bavio sam se muzikom još i ranije, svirao sam gitaru i harmoniku još kao klinac, ali privlačila mi je muzika svih žanrova, u suštini kvalitetna muzika. I 83. na fakultetu u klubu sam puštao prvo preko dana, kasnije u toku večeri, pa sam krao zanat dok nisam počeo da radim po beogradskim klubovima, prvo studentskim, pa kasnije i onim ozbiljnijim. I tako sam 88. dobio šansu da radim za jednu švajcarsku agenciju Music Service iz Ciriha. 4 godine sam radio za njih po najboljim diskotekama u Švajcarskoj, raznih tipova. I onda sam 92. otišao za Španiju, trbuhom za kruhom, što bi rekli, i tu sam imao sreću da sam drugi dan po dolasku u Lloret de Mar dobio posao u jednoj od najboljih diskoteka, to je bila diskoteka Hollywood, a kasnije sam radio u Saint-Tropu i na kraju u diskoteci Revolution, koja je ujedno i najbolja diskoteka u Lloret de Maru. Vratio sam se zato što volim ovaj grad, volim ove ljude i mislim da je ovo grad pravljen po meri čoveka i da nismo ni sami svesni koliko živimo u jednom lepom mestu i mogli bi mnogo toga da napravimo da nam bude još lepše. Ako bi mogla, eto jednu poruku budućim DJ-evima ili mladima koji žele da se bave elektronskom muzikom, pretpostavljam da mnogo rada pred svega treba, skupljanje ploča i trud, je li tako? U svakom slučaju mnogo rada, mnogo truda. Za nekoga slušanje muzike izgleda kao zabava, a za nekoga je to uz zabavu i ozbiljan rad, tako da treba slušati sve žanrove, treba imati široke vidike. Ja lično nemam protiv ni klasične muzike ništa, ni soula, ni ne znam sad da ne lupam, ali ima toliko žanrova i toliko muzike u svetu da je nemoguće reći ja volim samo ovo. Hi, I'm John from Body Rocks, and you are watching Lofting. Gledajte. Šta gledamo? Lofting. Lofting.